Danas ćemo praviti posne kroasane. Ovde sam spremila brašno i sada ću ovo dobljenje izmrviti kvasac koji, kao što je ove kaže, mora da se raspada. Jer ako se ne raspada, onda nije dobar ako se žilavi. Dodat ćemo dve ravne kašičice brašna. Čekaj, malo. I sipat ćemo mlake vode, kisele mlake vode. Nećemo čekati da se podigne, odmah ćemo raditi. E tako, sipali smo svu vodu. Dodat ćemo ulje. E sad kad smo ovo malo promešali, možemo dodati kvasac. Kvasac, so, so. Nema povratka. Moramo ići dalje. So. So. Dobro, navikli ste vi već na sve. E sad ćemo ovo izmešati ovom drvenom kašikom. Dok može. A onda rukom. Nisam postala fina, ja uvek mesim rukom, ali bez rukavica, ali sad sam morala da stavim rukavicu. Zbog korone. Majke ti. I sada ćemo ovo lijepo izmesiti, pokupivši svo testo sa strane, da očistimo vanglu. Kada ovo završimo, ostavit ćemo testo samo nekih 10-15 minuta, ne mora skroz da se podigne, samo malo da se odmori. Testo je baš lepo naraslo, mada nisam htjela da ovoliko naraste, ali šta sad, tako je kako je, kako lijepo. Sada ćemo radnu površinu posuti sa malo brašna. Istrešćemo testo. Testo neću premesivati, samo ću ga ovako blago skupiti. I napravit ću jednu veknu. Da bih testo sad podelila na 5 delova. 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5. E, tako. Trebali bi da budu jednake juhke, ali ništa neće biti ako budu manje veće, to jest različite. E, sada ćemo ovako ove loptice staviti ovdje sa strane. Pustiti ih da odmaraju nekih 5 minuta. Imam problema sa rukom, pa to baš ne izgleda lepo. Ali šta da radimo? I opet malo brašna na radnu površinu i svaku ovu lopticu ćemo razviti u krug.
malo pospemo brašno da se ne lepi. I tako ćemo svih pet loptica razvući. Neki trun brašnu, ali i to se dešava. Razvili smo svih pet jufkica. Ovdje se margarin malo omekšala. Podelit ću ga otprilike na 4 jednaka dela. I sada ćemo mazati svaku ovu jufkicu, osim one zadnje. Ne morate ići do kraja da margarin ne bi izlazio napolje. Ovo možete da radite i rendanim zamrznutim margarinom. Isto će biti lepo, ali ja ovako pravim godinama. E sad, po ovom margarinu malo samo oštrog brašna posuti da se lepše listaju. I sada stavimo sljedeću. Lepo razvučemo ovako do kraja. Ne mora da prelazi preko ovako. Ništa to ne mora precizno biti. Evo, još jedna četvrtina. I tako do kraja. I evo, ovo je zadnje mazanje. Vrlo brzo ide, za nekih 10 minuta se to namaže. I evo sad ćemo preklopiti sa ovom zadnjom. I sada ćemo razviti i seći. Posućemo brašno, odgor da nam se ne lepi dok razvijamo i trudit ćemo se da razvijemo što veći krug. Što veći i tanji, bit će lepše. Testo je jako lepo, baš je divno. Evo, ja sam razvukla ovu našu, ovo naše testo. Skoro 80 cm ima u prečniku, jer toliko mi je širina stola, pa igra slučaja znam. I sada ćemo seći trougliće. Ja sa ovim sečem za picu, a možete sa bilo čime. Nije ovaj, uopšte, moranje da se s ovim radi. I to kod mene nema nešto da je precizno, zato što 4. Sad možete praviti veće, možete i manje. Ja ću ovdje evo imati 16 komada. Da samo pravim za sebe, onda bi bilo više, a manjih, pa jer ja tako volim, ali to je sasvim svejedno. Možete puniti čime hoćete. Možete ostaviti prazne, može biti slatko, može biti slano. E sad kad uvijam, krećem odavde i povučem što više, jer će se onda više listati. Evo ovako. I sad je ono spremno za stavljanje u tepsiju. Sada smo stavili na svaku posnu čokoladu i sada ćemo zaviti ovako. Tako.
Tako. E sad staneš. Staneš i ovako razvučeš. Tako. Pokušaš da ti ne pukne. I evo ih sa čokoladom. Evo, kroasani su odstajali pre pečenja nekih 15 minuta, 20, zato što je toplo u prostoriji. A da je malo hladnije, onda bi trebalo više. Sada ih samo premazujem sa vodom. Pošto su posne, a da nisu, onda bi ih premazala sa jogurtom. I idu na pečenje. Na neki ću staviti susam, ali ja sad ne znam koji su mi slatke, tako da... Evo ovdje ću staviti susam, pa kako bude. I ne morate ako ne želite. Evo, ispekli su se. A, boga mi ću se ispeći i ja. Vrele su. To je sve što se tiče pokazivanja. Hrskave, divne. Listaju se kao što vidite, bar se nadam da vidite. Evo, Zeka će sada proba. Super. Toliko od mene ovog puta. Do sljedećeg videa.